Dobrodošli na Zetrić kanal. S vama je Nebojša i mi igramo Minecraft Pocket Edition. U prošloj epizodi sam rekao da ću nastaviti kopati iron, ali došlo je malo do problema. Htio sam snimiti klip i onda nije se registrovalo pa nisam mogao, pa sam izašao skroz iz svega. Tu je moja rupa negdje, evo je. Tu je moja rupa gdje sam prokopao da izađem. Da. I nastavljamo preživljavanje. Ovo nisam znao da je izraslo, to ćemo sad pokupiti. Idemo. Kupi. Kupi, ajmo. Ajde, samo kupi. Imam 48 semenki. 48. Čudno, nije noć. Ajde. Idemo. Sad ćemo čekat ponovo da izraste. Imamo mi tu. Imamo jedne kožne patike. Ovo sam iznao iz rudnika koji sam našao. Ne. Šta mogu još napraviti? Šta trebam napraviti? Ništa je full iron. Šta? Da, hleb. I to je to. Ne znam šta još mogu. I da ispeću ovaj iron. Vidi, nešto mi se ispeklo. Idem prvo gold ovaj ispeću. Čudno, našao sam puno irona i golda, a nisam našao redstona ili ti crven kamene. Šta? Mali bug. Idemo. Tako. Sad imam zlato. Jej. I to je jedno. Ali tamo je unutra još 15. Poslije moram staviti ovo meso. I iron. A molim vas, vidite koliko ja imam baklji. Ja to neću istrošiti za 2 godine. Otprilike buka. Ajde. I vidi tamo neka treska. Idem pokupiti. Mislim da je to ona koju sam postavio u prošloj epizodi. Ali nisam siguran. Iako ne sjećam se da sam postavio u prošloj epizodi. Kačmo. Sad ćemo ovo pige ubiti. Pigi, dođi vamo. Pigi. Pigi mi dao meso. Pigi, i ovaj će Pigi dat meni meso. Ajde, daj mi meso. Daj mi meso, Pigi. Daj. Tako. Ovu ovcu nećemo ubijat. Ovu tu nećemo ubijat. Zato što je siva. Crna ovca. Siva. Kako? Wow. Kako sam ovo dobro rekao. Siva crna ovca. Wow. Nije to ta trska koju ne znam da li sam postavio u prošloj epizodi.
Pokupit ćemo svu trsku. Čak i ovu. Evo ga. Daj. Tako. Daj mi tu. Daj. Idemo. Ajde. Ajmo. Do kuće. Tamo pada neki mrak. Sad ne znam. Idemo da se ispeko. Jesi ispeko? Još. Još malo. Još malo. Idemo sad ovo sve staviti u ovo. Imam naranđastu vunu. Vidite. Vidite vi to. Imam naranđastu vunu. Samo mogu trsku ostaviti. Ide. Šta će mi ovo oko baklje? Ostavit ću malo. Uzet ću ovaj stek. Jedan. Stek ću ostaviti sebi. Ne treba mi ovaj ajran. Ne treba mi ovo. Ne treba mi ovo. Ovo mi ne treba. Ovo. Ovo. Oj daj. Kako se već kaže. Andesite ovaj. Ne treba mi veliki cobblestone. Tu je. Ovo mi ne treba. 5 ovih imam. Pa ja to sve imam. Vidite vi to. Gdje su mi sad ove buce? Evo. Idemo na spavanje. Ajmo. Svež vazduh. Idemo malo istražiti ovo. Ovaj pesak. Ajmo ovaj pesak istražiti malo. Po čemu je ovako ovo izduženo? Da li je to priroda stvorila? Ne, topit ćeš se, budalo. Nešto vamo. Krava. Dođe ovdje. Krava mi je dala meso. Malo kože. Dala mi koža. Vidi one ovce. Idem do moje kućice drage. Da vidim. Oni gold koji si ispekao. Gdje je? To je malo ovdje. Trči. Trči, skidaj kilo tvoje za debile. La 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 la. Odi vamo. Ljubite tajko. Gotov. Idemo. Vidi ovo. Čekaj, gdje su mi oni inugoti? Napravit ću ovaj jedan. Ne, bolje da se držimo ovoga. Stav ga. Stav ga.
Ajde. Ovako. Koliko će Irona ima? Sad 16. Ajde. Ma sačekat će to. Joj. Sad imam 20. Ne znam šta ja ovdje radim. Je. Hoćeš li više? Dvadeset pet. Neće biti škrt. Da ne napravim hole i treba mi za lopatu. Evo ga. Ovo je dovoljno. Treba mi ovo. Ne, što ću mi šeđer? Nemam drveta. Od svega toga ja nemam drveta. Kako je ovo moguće? A sve oko mene drvo. Ja nemam drveta. Čekaj, moram sebi staviti. Ovdje. Čudno, još uvijek nisam gladan. A zašto je to? Zato što sam na pisu. Eto razloga. I nema razloga da ja pravim hleb. Ja ovo ne razumijem. Ovu crno-sivu ovcu nećemo ubijati. Razlog zašto? Ne znam nije zašto. Eto razloga. I ljudi, dok se ispečava Iron, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!